I pozdrav svima ljudi, dobro došli u potpuno video. I dok traje trenutna situacija sa Stefanom, ja sam ipak odlučio da uzmem kameru i snimim nešto od horror kontenta, iako traje ono što traje drama, tako da Stefan ne stidi se, a mi idemo na video. I pre početka samog videa da kažem za jednog hejtera koji je pisao, govori, brate, ti ne znaš da razlikuješ pravi život i pesmu, kakva puška se spominju pesmu, pa to ti je liče samo pesma, brate. I kažu i Stefan Bruda, Stefan Ranđevo 94, ako nisi znao, moj bivši saradnik koji me je izdao, idemo na Instagram pa vidi. I taj je debil, ja nemam 15 godina, nego imam 17 godina, tako da ti si bukvalno debil, brate, tako da mi krećemo na video. Gdje su ljudi, dobro došli u novi video, traje ovo sa Stefanom, ali u današnjem videu saznajemo nešto više o Cartoon Catu, znači ne prizivamo ga, ali saznajemo nešto više od Cartoon Catu, šta sam ja saznao u proteklih par nedelja pre cijele ove situacije, i sad je ta situacija malo se smirila danas. I šta sam ja saznao u prethodne 2 nedelje o Siren Headu, znači uskoro idemo da prizivamo Siren Heada na YouTube čim malo presova drama, pa danas se prizivamo, samo pričamo šta sam trenutno saznao. Uskoro idemo da ga prizovemo. Ja sam se malo raspitivao njemu po Google i kažu kako Siren Head sada ima novo oružje, novu supermoć i može lako da te ubije. Nikad ne možeš da se nadaš, kažu da je mnogo ojačao. I kažu da pije neku magičnu stvar da bi bio jači nego što je bio. Tako da baš me sad plaši kada budemo išli da ga prizovemo u narednim videima, to jeste kada se cijela situacija za Stefanom završi, šta će se desi. Tako da stvarno ne znam. Mada, kažu kako sada ima najnovije tehnike i kaže da može brže da te stigne, da može i da trči i svašta po nešto. Toliko saznanja, ovaj klip neće biti dugačak. To sam trenutno saznao oko Cartoon Cata, pardon, Siren Head, oko Cartoon Cata. To od ovog videa, ako vam se svideo, ostavite like i subscribe, napratite me na Instagramu marš, x3.official što se tiče Stefana, i bit će još videa dok traje drama oko njega, a ovaj video sam snimio jer sam saznao nešto o Siren Head, Cartoon Catu, tako da to je to. Stefane, stidi se, brate.